na... Ništa si još nije uradila, spava tu sama, žena joj ništa nije rekla. Kristina joj ništa nije rekla. Pa Kija, maću, pa su ovo te razvare da mora obezbeđenje da dođe. Pa ne mora, imamo problem. Sa agresivnim ljudima imamo problem, Milica, šta da radim? Da, ali šta ćeš dobiti time? Kakvu se ti svakšu ćeš imati? Samo ćeš od nje opet napraviti žrtvu. Nemoj, ženo. Boli me, bre, uvo. Zudarat ću. Nemoj, boli me, uvo. Nemoj, boli me, uvo. Pali, ajde, pali. U takvoj smo situaciji, u takvom smo realitiju da ne možeš to sebi da dozvati. Hoću da pevam. Šta je problem tvoj? Što neću pevati? Nije niko umro, Bože me sačuvaj. Što neću pevati, žena draga? Šta ti je? Dođi, što neću pevati? Dođi, ajmo piškim. Kija, ti si obrazovana žena. Čega bre, alo, nije tvoje, ovo je zadrugino. Nije tvoje. Neću me, pa neću me ništa. Kristina, daj pusti me, ženo. Kija, brate. Iskuliraj, brate, pusti me. Neću pevati. Pusti me, ali ja tebi ne zabranjam da ti pevaš. Nemoj da dobiješ kazne i sankcije. Sitno lupam, dajem sebi ritam. Nećeš lupati. Pa eto, vidiš, skloni od mene, molim te. Znači, neka reaguje produkcija. Znači, ovo je bolest. Ti si bolesna. Bolesnica jedna. Ko te napao? Ko te napao? Ti mene, bre. Šta radiš sad? Ti si mene, bre, napala, bre. A jesam ja tebi sad napala ili ti mene? Ti si, bre, mene napala, bre. Koga napada? Koga napada? Šta hoćeš? Šta pokušaš? Pa mi ćemo da živimo još mjesta i po dana zajedno. Pa šta? Normalno, rekla ti se ne kačeš sa mnom. Pa šta? Ali pa šta? Ti si bolesna. Vidiš koliko si retardirana? Ti ćete mjesec i po dana. Jel vidiš koliko si retardirana? Jel vidiš? Vidiš koliko si glupa i plitka. Aj se pali. Maco, Maco, ne iritiraj. Kija, smiri se, sine. Pa ona vidi šta meni govori. Ja čutim ovdje, došla sam na svoj krevet. Ne diram je, ne obraćam joj se. Ne, rekla si joj nešto jako ružno. Pa neću joj se obraćat, neću ništa govoriti. Ona ti je rekla samo apropo tvoga muzičkog talenta. Ajde, reci mi samo još jednom. Šta ti govori? Ne govorim ti ništa! Još jednom, zadavit ću te golim rukama. Kija, ne budi retar. Evo mi ješ malo da spavim. Zajim pa gledam, brate. A mi smo uzeli karte za prevede. Dobro. Neš lupati, se čula? Ma nemo, ti ćeš mi zabraniti. Da, ja ću ti zabraniti. Nemo, hajde da vidim. Obezbeđenje je tu! Glupaču, ajde pravi jaka ovako, što nisi bila malo prekupom bili sami. Pa zato što ja ne udaram se kao ti. Znaš, bolesnice jedna. Zato što imam mozak za razliku od tebe. Ti imaš mozak? Da. Da. Ovdje si dva mjeseca, nemaš mozga. Ja sam ovdje 8 mjeseci. Ja nemam mozga. Uzmi svoju drugaricu, ako ona nema mozga, ne znam ko ima. Uzmi svoju drugaricu za glupu. Šta? Pa nisam mislila da je... Da je glupa, ali da se brzo nervira i da je ovo ponašanje ne priliči jednoj udatoj ženi. Ti ćeš da mi kažeš šta mi priliči. Reci mi još jednom onako nešto. Reci mi još jednom onako nešto. Ne, u stvari ne moraš ni da mi kažeš za ovo što si mi rekla. Za ovo što si mi rekla. Maltretirat ću te svaki dan. Svaki dan. Znaš kako ti maltretiraš Boru? Ne zabrani treće. Znaš kako ti maltretiraš? Tema, devojko. Znaš kako ga maltretiraš? Ne zanimaš me. E, ja ću, ti si mala maca za ono što ću ja tebi da radim. Za ovo što si mi rekla. Ne zanimaš me. Mala maca. Upravo. Znači, mala maca. Ti kažem nešto, Pio. Imaš sreće što je obezbeđenje, to ono će tići. A boli mu za nje. Ajde. Slušaj, obezbeđenje je ovdje, ali neće biti ovdje za uvek. Ja sam tu. Ja sam tu. Znači, maltretirat ću te svaki dan. Svaki dan. Otići će. Ma bolje da budu tu sa tobom 24 časa. Jesi čula? Šta ti je rekla? Da ne možeš da imaš deca, šta je rekla? Nema čuđe ni psa, ni mačeta. Ti se ne vidiš na macu, jebote. Koji ti je? Posle, vidiš da sprdam u Boru, on stop što mu priča. Šta se ne vidiš ti da razumam? Šta treba neki prolazim da ti kaže isto tu i ti će da počne da plaši? E, maca ti neka koja nema ni... Neće ti to reći neko do kome je stalo do tebe, pa normalno da će ona ti kaže. Naravno. Što te pogađa neko ko ti nije ni do ovde? Maca, maca, da došlo ovdje da proziva. Ti plaćaš zbog toga, si ti normalna, majke ti. Ve, kao da je ne zna hore. Da, naravno, bre, pa to nema mozga. Pa ko, šta, izvini, ko može da kaže to drugo?